smešno. Ne sviđa mi se. Nije loše. Joj, ne sviđa mi se nikako. U vezi čega? Ovo je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na bilu. Nije mu mesto ovde. Što treba da dođe? Da. Pa dobro, gosta treba dočekati lepo. Ovo je degradiranje jednog hotela, odnosno fasade hotela. Apsolutno nepotrebno. Ja ne znam čemu ovo služi. Zapravo, onaj koji ima nameru da to uradi, zna čemu služi. Međutim, ovo je samo da odbije ljude. Ni najmanje mi se ne sviđa. Ali to je plaćeno iz naših džepova, narodnim parama i nema tu šta da mi se sviđa. Žao mi je što nije Branko Miković ili Stevan Sremac, Aleksandar, treba da dođe u Niš i da vidi kako živi narod Niša i s čime se sve suočava sa propašću nekada vrlo važnog jugoslovenskog posle srpskog centra. Nama više ništa nije ostalo, mi nemamo ništa od industrije, ništa nemamo. Imamo ove rupčage, uništen most. Ludilo mozga. Znači, grandiozno je, tako da kič jedna reč. Ko se kome tu zahvaljuje? Kako to vama izgleda? Kažu da je ovo znak zahvalnosti Vučiću. Pa njegova stranka se njemu zahvaljuje. Ja mislim da se narod zahvaljuje postojećoj vlasti za sve dobro što je učinio. Na čemu ste vi zahvalni? Pa, otvorena su mnoga gradilišta kao nikad do sada. Slično nešto je bilo u doba druga Tita, ali sada je to izraženije. Verovatno u toj brzini ne može baš da se sprovedu svi tenderi, da to bude sve onako fes. Koga god da stave, to nam je sve isto.